Dragi prijatelji, dame i gospodo, poštovane Ripanjci, ali i svi ostali koji ste ovdje došli iz Uca, Pinosava, Jajinaca, kažu da su neki iz Barajeva preko ovih 14 kilometara koje smo pravili došli. Hoću da vam se zahvalim što ste danas ovdje i samo da kažem dve reči našem Žiki Nikoliću, Žiki Šarenici, kako ga narod poznaje. Dakle, bio sam u Ripnju i kao potpredsjednik vlade, bio sam dva puta i kao predsjednik vlade, došao sam danas i kao predsjednik Republike. Ne samo u Ripnju, već u stotinama i hiljadama malih mesta širom Srbije, jer neki predsjednici su mislili da su predsjednici zato što ih prime u Hofburgu, u Beču, u najlepšim dvorovima, najlepšim dvorcima, velelepnim zgradama. A ja mogu da idem u te zgrade koliko hoćete, uvek će mi i Ripanj, i Jasikovica, i Pinosava, i Jajinci, i svako drugo mesto biti lepši od njih. Vraćat ću se tu, dolazit ću tu i gledat ću šta je to što možemo da uradimo za naše građane. I nisam bio, čini mi se, nepune dve godine u Ripnju. Pa nešto nije u redu, morat ću da probam da vidim. Ili da ja vičem kao Bogoljub, jel me sad bolje čujete? Dobro. E, dobro. E, šta radi stručnjak? Hvala, Žiko. Dakle, ne mogu ja ljudi kao Bogoljub, ne mogu ja ni kao Žika, ali ako ništa, mogu da obilazim i Srbiju i beogradska naselja, jednako, a ponekad možda i više i češće od svih ostalih. Nisam dve godine dolazio ovdje, vidim da je put urađen, pročitao sam koje su druge stvari koje su napravljene. Morat će i ostali deo vodovodne mreže, onih 20% što nije urađeno, da bude urađeno. Morat će kanalizacija konačno da bude urađena u Ripnju i to odmah od marta da se krene u radove, jer ja znam da je to ono što vas najviše zanima. Ali želim samo da vam pokažem na kako dobrom mestu živite. Kada bude bila izgrađena obilaznica, a ovdje je ministarka Mihajlović, i krećemo uskoro punom parom u pre svega izgradnju obilaznice ovog prvog kraka do Bubanj potoka, dakle, bit će vam neverovatno blizu novi autoput tom obilaznicom gdje se uključujete na Surčin, Obrenovac, Čačak, Požega, dakle, koridor 11, bit će vam bliže nego ikada da dođete do koridora 10 i autoputa ka Nišu ili Novom Sadu, Subotici i Šidu. Sve će biti blizu Ripnja. Onda nam ostaje da ono o čemu je govorio i Bogoljub i ono o čemu govorimo svaki dan, da gledamo kako da dodatno jačamo ekonomski položaj svih ljudi koji ovdje žive, naših domaćina, naših seljaka, ali i naše dece koje se školuju, koja pripadaju onom urbanijem delu našeg grada, da vidimo kako da dodatno smanjujemo nezaposlenost. Onako kako smo to uradili u Bariču sa fabrikom kakva je Meita, koja 1500 ljudi zapošljava i hoće još 1000 ljudi da zaposle, da pokušamo da vidimo šta je to što za naše ljude možemo da uradimo i da napravimo, da imaju sigurnu budućnost i da ne razmišljaju o odlasku iz naše zemlje. Hoću da razgovaramo sa vama, dragi prijatelji, da vidimo šta je to što bi vam dodatno značilo, a da budete sigurni za budućnost sebe i svoje dece. Ono što ja mogu da vam garantujem, a već vidim po rezultatima u budžetu u januaru i februaru, i što mogu i u razgovoru sa Anom Brnabić, što smo vidjeli već krajem prethodne godine, danas mnogo jasnije, i ove godine ćemo ići na povećanje plata i penzija i približavati se onome što sam rekao i doći do onoga što sam rekao. 500 evra prosečna plata u Beogradu, značajno veća, ali i veće penzije. Veće penzije, jer penzioneri
su to zaslužili i hvala im što su razumeli što se kod nas dešavalo. I hoću u tri rečenice penzionerima to da ponovim. Neki kažu, pre 3 godine, 4 godine, kada smo ušli u reforme i kada smo morali da radimo mere fiskalne konsolidacije, mislite li da je to nekome bilo lako? Mislite li da je to neko voleo da uradi? Nije, ali je neko morao da skupi petlju i da kaže narodu, mi više nemamo para u penzionom fondu. Neko ga je pokrao, neko ga je opljačkao, neko ga je uništio, neko je razorio taj penzioni fond. Mi moramo ponovo da izgradimo stabilne javne finansije. I uspeli smo umeđu vremenu. Smanjili smo javni dug naše Srbije sa 77% bruto domaćeg proizvoda na 57% bruto domaćeg proizvoda. Ispod Maastrichtskog nivoa smo. Dakle, Srbija više i dalje smo mi zaduženi po mom ukusu više nego što bih voleo. Ali mi više nismo prezadužena zemlja ni po normama i kriterijumima Evropske unije. Čak i Nemačka, a smešno je da se poredimo sa Nemačkom, ali da govorimo Hrvatskoj i Sloveniji, mnogo, mnogo, mnogo su zaduženiji od Srbije. I to ljudi u Srbiji treba da znaju. To znači da imamo sigurnost i stabilnost naše kase državne, naših javnih finansija za budućnost. Sigurnost za isplate penzija koje će da rastu i koje će svake godine da budu sve veće, ali će biti stabilne i neće biti ugrožene ni jednog jedinog sekunda. Istovremeno smo smanjili nezaposlenost sa 26% na 12%. I nije dovoljno, moramo da nastavimo da radimo, da smanjujemo nezaposlenost. Potrebno nam je još investitora. Potrebno nam je davalo dodatno podignemo kao turistički kompleks. Potrebni su nam bolji putevi, ne samo ovo što smo radili, Ripanj, Trešnja, Ripanj, Stublove. Potrebni su nam drugi putevi da radimo i još bolji putevi da budu, da imamo više turističke ponude, da ljudi mogu da zarađuju i ugostitelji da zarađuju više. I svi koji nude usluge na različite načine da zarađuju više. Da više novca ostaje ovde u Ripnju, da više novca ostaje u Pinosavi, u Belom potoku, u svakom drugom mestu ovde u Voždovačkoj opštini. Dakle, to su stvari koje smo radili. Neki ljudi su sve vreme, meni je ponekad teško da o tome govorim. Ili nekad mi je bilo, više mi nije čak ni teško da budem iskren. Jer znam da na kraju krajeva ljudi sve vide i da ljudi dobro razumeju stvari. Govorili su na početku, valjda im je glavni argument bio iz tolike mržnje, zbog toga što više nemaju kasu u njihovom džepu, gde su trošili državne i narodne pare za sebe, uzimali za sebe, provodili pljačkaške privatizacije. Samo su novci nestajali, i to novci, pare naše dece, pare koje su uzimane od naše budućnosti. A onda je došao neki Vučić, počeli su da me mrze na najstrašniji način, i sve što je bilo od njihovog plana i programa bilo je Vučiću pederu. Ja ništa drugo nisam slušao ni na jednom mestu od njihovog programa sem Vučiću pederu. Slučajno nisam, ali ako je to vaš plan i program, ako je to jedino što građanima Beograda i Srbije imate da ponudite, onda treba da vam bude i tekako jasno zašto građani Srbije glasaju za listu i glasaće i za listu zato što volimo Beograd i glasaće za ozbiljne planove i programe. I pogledajte, najavljuju 2, 3, 4 godine kako će sa lakoćom da nas pobede u Beogradu. Samo da dođu ti beogradski izbori. Ej, pa ti naprednjaci ne postoje u Beogradu. A mi ćutimo, vredno radimo. I na svim izborima ih umeđu vremenu pobeđujemo. I na svakim izborima je to sve ubedljivije. Jel se sećate kad su pravili proteste, kad su lagali narod da je neko pokrao izbore? 3 meseca su lagali ljude da je neko pokrao izbore. A onda su sami rekli, izvinite, mi smo lagali, niko nije pokrao izbore, pobedio je Vučić pošteno. Izgubili ljudi, 40% je bila razlika između prvoplasiranog i drugoplasiranog. Nezabeležen slučaj u savremenoj i modernoj Evropi, da tako ubedljivo od nekoga izgubite i imate obraza da pozivate na proteste. A zašto, dragi prijatelji, postavlja se jedno logično pitanje? Pa zato što su već videli kako upravljaju vašim novcem i vašom kasom i stavljaju ga u svoje džepove. Šta mislite, zašto im je odjednom toliko stalo do Beograda? Mislite da ga više vole nego što su ga voleli ove 2 ili 3 godine?
Pa Đilas se ni jednom nije pojavio u gradskoj skupštini, iako je gradski odbornik. Ni jednom se nije pojavio. Ni jednom se nije pojavio da govori u vaše ime, da pita nešto, da kaže nešto. Ali se sad pojavio i on i Šapić, njegov pomoćnik, koji ovde nedaleko tukao ljude u Sopotu po Đilasovom nalogu kad su došli da postave pitanje, dakle, pojavili su se zašto? Pa zato što vide da je beogradska kasa konačno u dobrom stanju. Zato što vide da oni koje su napadali, ovakvi i onakvi, svađaju se oni između sebe. I kakvi god da su, mnogo su toga uradili. I Mali, i Vesić, i Mladenović, i ovaj i onaj. Uradili su to da je dug Beograda za 500 miliona evra manji. I sad bi oni ponovo tih 500 miliona evra u svoje džepove. Sad bi oni ponovo da mogu da pljačkaju Beograd kao što su to radili ranije. O Beogradu na vodi, ljudi, govorimo 70 godina. Niko nije imao hrabrosti, petlje, znanja da to uradi. I danas niču velelepne zgrade. Imaćemo najvišu zgradu u jugoistočnoj Evropi i jednu od najlepših sa najlepšim vidikovcem za godinu dana, godinu i nešto. Imaćemo, ljudi, nešto što će da privuče još trostruko više turista. Pa to vam je, čini mi se, najobjektivniji pristup. Nemojte da gledate od nas ovde prisutnih da li nam je lepše danas ili juče. Danas imamo gotovo 2,5 puta više turista nego što ih je bilo pre 5 godina. Pa ne možete stranca da naterate tamo gde mu je lošije ili gde mu nije lepo. Oni valjda to na najbolji mogući način znaju i razumeju. Važno je da nastavi da se čuva gradska kasa, da se dug grada Beograda smanjuje, da se ljudi zapošljavaju, a da radova bude više nego ikada. Da se grade, da se asfaltiraju ulice, rekonstruišu lokalni putevi, da se izgradi metro, pošto smo pričali o tome 30, 40, 50 godina, neki ljudi su pre 100 godina metro u svetu izgradili, mi nismo mogli. Pa je Đilas govorio 2008. da 2009. kreću izgradnju metroa, nikad nisu krenuli. Danas imate obećanje ne samo od ovih ljudi sa liste zato što volimo Beograd, već od mene. Ja vam garantujem da ćemo da gradimo metro i da ćemo da izgradimo metro. Da ćete moći da se ponosite svojim gradom. I ljudi znaju, znate, ljudi znaju, da, ludi onaj Vučić, blesavi onaj Vučić, ovako i onako. Ali kad kaže da će nešto da bude urađeno, može da kasni i meseci tri, ali će da bude urađeno. I zato sam vam rekao da ćemo to da uradimo i to ćemo da napravimo. Za nas je važno da poštujemo sebe i da budemo vredni i da znamo da ništa ne pada sa neba. Zato smo se mi dogovarali oko ove liste za Beograd. Ideja nekoliko nas je bila, ljudi, mi sami ne možemo. Ne može to SNS, ne mogu to koalicioni partneri. Moramo da pozovemo ljude koji nemaju ni veze sa partijama, a koji će da nam pomognu. Neki drugi sa nekih drugih lista su se hvalili da će to da urade, na kraju nikog novog nisu doveli na svoju listu. Njihove liste sam pogledao, ni jednog novog na listama nema. Sve stari i poznati likovi. Jedino gde su nova lica, jedino gde su novi ljudi, to je na listi zato što volimo Beograd broj 1. Jedino su tu potpuno novi ljudi, najveći broj novih ljudi. Ljudi koji su se dokazali u svom poslu, ljudi koji su se dokazali u svojoj profesiji, ljudi koji su uspešni, ljudi kojima nije potrebno nešto više osim da to što znaju, to što umeju, to što su vredni, marljivi, to što vole da rade, da time dodatno pomogu Beogradu i Srbiji. I zato smo ih pozvali i hvala im što su zajedno sa nama. I još nešto, rekao je danas Bogoljub, kaže, nemaju oni šanse, imaju oni velike šanse. Drugačiji je to pristup, Bogoljube. Ti si naučio da gubiš izbore, a ja da pobeđujem na izborima. Ja ne volim da podcenjujem protivnika nikada. Naši protivnici su mnogo snažni. Imaćemo, ljudi, nećete da verujete, toliko je ta beogradska kasa primamljiva da ćemo da imamo 24 izborne liste.
20, za celu Srbiju nismo mogli predsednički kandidata da imamo 11, 12, ali za Beograd 24 liste imamo. 24 liste, svi hoće beogradske pare. I svi će, da vam to sad kažem, svi čekaju samo da se ujedine protiv jedne jedine liste. Zato što znaju da dok je te liste, vodit će se računa o javnim finansijama, vodit će se računa o novcu Beograda, bit će izgradnje. A šta oni nude? Rušenje. Hoćete da rušite Beograd na vodi? Da nam vraćate pacovi i zmije? Hoćete da prljate fasade koje smo uredili, a nikada više fasada nismo uradili? Hoćete da srušite puteve koje smo napravili? A šta ste to drugo mogli da čujete? U jednom danu, niste mi verovali kada sam vam to govorio za parlamentarne i predsjedničke izbore. Mnogi mi nisu verovali. Ja sam vam govorio, jedan ambasador u jednoj noći ujediniće ih sve. I videli ste kako se to dogodilo. U iste noći za posle parlamentarnih izbora, jedan ambasador sve ih je ujedinio. Kad su ono upadali u skupštinu, kad su tukli žene i tako dalje. U jednoj noći, ja vam sad kažem, svi oni zajedno ujedinit će se iste noći ako jedan glas budu svi zajedno imali više od naše liste. Zato moj poziv vama je da brinete o svakom glasu. Biće teška borba do posljednjeg trenutka. Biće borba za budućnost Beograda. Mi, za razliku od njih, nećemo da protestujemo ako oni pobede. Čestitat ćemo im i reći ćemo to je volja naroda. Ali vas molim da samo razmislite zajedno sa članovima svojih porodica, sa svojim prijateljima. Razmislite, iako znam da ljudi nikada nisu zadovoljni, znam koliko ljudi teško žive i to mnogo bolje znam od njih, jer ja nemam desetine miliona evra i moja imovina nije uvećana od kad sam na vlasti ni za jedan jedini dinar. Naprotiv. E zato vam kažem, razmislite, sedite sa članovima svoje porodice i recite kuda hoćete da ide Beograd. Izgradili smo muzej savremene umetnosti. Kaže Radojičić, naš sjajni doktor, divni čovjek, kaže, Ikea se vratila. Ma nije Ikea nikad ni bila, nego pokušavala da dođe. Pokušavala Ikea 25 godina da uđe u Srbiju. Nisu lopovi dali sebi proviziju, tražili. A onda je došao neko i rekao, ljudi, uradite to. Niko vam ne traži pare, neće niko da vas reketira i ljudi su otvorili robnu kuću. Ko je uradio muzej savremene umetnosti, a koga je zatvorio? Oni ga zatvorili, mi ga uradili i otvorili. Oni zatvorili Narodni muzej, mi ćemo da ga završimo sad za mjesec dana i da ga otvorimo narodu Beograda. Kao i mnoge druge stvari. I zato vas molim samo da razmislite. Hoćete li da glasate za ljude koji o sebi pričaju da su najbolji na svetu, a najbolji na svetu su zato što su oni odlučili da su najpametniji. A kad ih pitate ko je Uroš Predić, slegnu ramenima. Ili kažu to je Vučićev ministar. Nije. Nije baš ni moguće. Da ih pitate ko je Nadežda Petrović, Slobodan Jovanović ili bilo ko drugi. Ma pojma nemaju, to su neki Vučićevi botovi. Zamislite, velikani srpske pravne nauke, najveći srpski umetnici, to su sve Vučićevi botovi. Šta vam je mržnja? Pričali su koliko su Sinišu Malog našeg napadali za doktorat, za ne znam šta. Ja im gledam to diplome. Što ste ljudi navalili na te diplome? Nisu diplome važne, nego znanje, ono što radite, vaše poštenje, marljivost. Ali na kraju kad smo došli do diploma, aj pokažite te diplome. Pa posakriva se diplome, ni jedan sa diplomom nigde ne izlazi. I više i ne pričaju o tim diplomama. Nešto sam još želeo da vam kažem. Kada god je teško i kada odem u centralno Kosovo i kada razgovaram sa našim narodom i kada odem u Hrvatsku, a nisam došao da vam kukam, gde nije lako
da 24 sata trpite najteže napade i najteže uvrede na sopstveni račun i račun države koju vodite. Da mi nikada nije tako i toliko teško i da sam se, čini mi se, borio i na dostojanstveni, dostojan način predstavljao vas i našu Srbiju, samo zato što sam znao da ste vi svi zajedno sa mnom, da mislite isto i da želite isto našoj zemlji, našoj Srbiji. Samo zato što sam znao da imam vašu podršku, našeg srpskog naroda, naših građana, mogao sam da čuvam dostojanstvo Srbije u Hrvatskoj, mogao sam da ne saginjem glavu tamo gde bi drugi saginjali celo telo, mogao sam da stojim uspravno tamo gde su drugi klečali i moći ću uvek, jer za mene nema veće, lepše i važnije svetinje od naše Srbije. I ovde, na početku Šumadije, ovde u prelepom Ripnju, hoću da vas zamolim da 4. marta izađete na izbore. Imate veliki izbor. Festival demokratije, 24 liste, 23 liste koje pokušavaju da stvari vrate unazad, koje pokušavaju da stvari vrate u prošlost, i jednu listu koja je radila zajedno sa vama, živela zajedno sa vama, koja ima i mnogo, mnogo novih ljudi koji moraju da poprave, da podignu kvalitet rada gradske uprave i gradske vlade, a na vama je da odlučite. Kako god da odlučite, mi ćemo vašu volju da priznamo i da prihvatimo. Za nas je narodna volja najvažnija i najveća svetinja. Hoću da vam se na kraju zahvalim za veliku podršku, za veliku snagu koju ste nam davali i da vas zamolim da u velikom broju izađete na izbore. Nemojte da mislite lako ćemo. Lako je uvek samo onima koji gube. Oni uvek krivca pronađu u nekom drugom. Mi krivca tražimo u sebi i uvek sebe gledamo da promenimo i sebe gledamo da popravimo. Zato vas molim da vam ne bude teško da izađete na izbore. To je 15 minuta u nedelju 4. marta, da pokažete šta je vaša volja, da glasate za Beograd budućnosti, za Srbiju budućnosti, a ja sam siguran da još mnogo toga možemo zajednički da uradimo za budućnost, pre svega naše dece. Hvala vam najlepše. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Živeo Ripanj, živeo Voždovac, živela Srbija.